Metal detecting Srbija Zemun, 6 sati ujutro, ptičice, idemo ovde dole, nizbrdo, da ćemo tu danas malo probati po ovoj padini, ima tu jedno zaravnjenje. Da li ćemo imati sreće? Ptice pevaju. Evo imamo prvi nalaz. Tu je bio na nekih 10 centimetara, u pitanju je kovanica. Turska akča najverovatnije. Da, turska akča najverovatnije. Očistit ćemo pa ćemo da vidimo šta je. To je to, idemo gore u onom pravcu, od ozgo smo se spustili, tu ćemo još malo da čačkamo, ovdje je ova zarav, malo ćemo sada da se proširimo. Evo da snimimo jedan nesvakidašnji prizor. Neko je jeo krem banane. Za sada mršavo. Jedan nalaz. Samo da se ispravim. Pitanju je turski mangir, ne akča. Jutros je bilo rano pa se još nisam malo razbudio. Naviku sam da nalazim akče, tako da mi akče uvijek u glavi. Ovo je u pitanju turski mangir. Mršavo. Tražimo nov teren, širimo se. Lepa šuma. Pa polako. Ptičice. Pričimo još jedno sat vremena i to je to za danas. Evo ga, još jedan nalaz. Isto je u pitanju, vjerovatno da, turski mangir. Polomljen. Teta. Da, da. Kasnije ćemo ga očistiti pa ćemo da vidimo šta je. Ali mangir je upitan. Idemo dalje. Širimo se, tražimo teren. E sad već imamo interesantnu situaciju. Evo ga još jedan, ja bih rekao mangir, da. Jeste, mangir je. Ali šta se dešava? Dešava se da smo tri mangira našli, evo vidite, na bukvalno metar i po, evo, jedna rupa, druga rupa, treća rupa. Znači, sad ćemo ovdje malo da čačkamo. Ovo je sada već interesantna situacija. Evo da snimimo današnje nalaze. Imamo tri mangira. Na bukvalno 3-4 metra su bili.
Tu sam i morao da prestanem da tražim jer nemam više vremena, pa sam morao malo da se izvlačim iz šume, ali zapamtio sam otprilike to mesto. Tako da ću od sledeći put sa te tačke otprilike da krenem, pa ću tu malo da se širim i da tražim, možda i nađem neki teren. Nešto mi ne obećava, ali eto. Mangiri do duše nisu neki nalazi, ali mogu da budu dobre smernice. Tako da ću sutra, preksutra odatle da krenem, pa lagano. Danas nije pao ni jedan srebrenjak, koje ja prosto obožavam, ali takav je život. Ali je pala lepa šuma, ptice i kiseonik. To je najbitnije. Vidimo se, drugari.